Inače, sve one manifestacije koje su bile u toku godina, takozvane stare manifestacije ili tradicionalne manifestacije koje organizujemo svake godine, su uspešno realizovani, i festival Staroplaninskih jela i Pirotska jagnjada i sve ono što je bilo interesantno i ono što nas na kraju krajeva čeka i u septembru, ali sam ponosan i na one manifestacije na neki način koje smo uveli ove godine, neki vratili, a to je pre svega u maju mesecu prva ona trka Jerma Golden Trail, što se pokazalo da zadnjih 2-3 godine takođe kanjon reke Jerme zaslužuje veliku pažnju, ljudi su dosta zainteresovani kada je reč i o aktivnom odmorku i o boravku u prirodi, boravka na selu, ali i taj neki aktivni odmor gde ljudi sve više imaju slobodno vremena, pa na neki način tako i upražnjavaju. Tako da, drago mi je zbog te trke, drago mi je zbog trke Piratski ćilim, biciklističke trke na 4. kilometru, koja je takođe održana prvi put ove godine i ući će u kalendar manifestacija, ali iz ponovno organizovanog Jerma Outdoor festivala u kanjonu reke Jerma u avgustu, koji je takođe pobudio ovo velike interesovanje i pažnje, na neki način orijentisan i kao mesto za boravak u tih 5 dana sa porodicom, sa decom i za sve one ljubitelje tih sličnih aktivnosti, pešačenja, planinarenja, biciklizma i ostalo. Ono što nam dolazi u septembru, što je takođe interesantno, je 4. po redu festival Sira i Krčkavaljara, prostor srpske srednjevekovne tvrđave. On će se održati 21. septembra u Pirotu i vikend nakon toga nam dolaze 3. po redu darovi netaknute prirode ili krompirijada, kako je zove u selu Dojtici, koja je takođe interesantna ovaj manifestacija lokalnog karaktera, koja je to interesuje sve one koji se bave na neki način tom nekom etnopričom ili tom nekom lokalnom gastronomijom.